Nakon tri decenije Niškom domu zdravlja vraća se stari sjaj. Rekonstrukcija zgrada obavlja se samo noću, jer bi bilo kakvo uznemiravanje i prašina remetili normalan rad ove zdravstvene ustanove, koje dnevno primi od 5 do 8.000 građana. Do sada je završeno oko 75% radova, a za preostali posao rok je produžen, sa početka jula na 25. avgust. Direktor Jerkan očekuje da će posao biti završen u novom roku i da dodatnih kašnjenja neće biti. Ja sam čak i veliki optimista da ćemo to uraditi, tu smo danonoćno sa majstorima. Kažem, jedino ćemo morati danas malo da nastupimo sa pozicije da se poveća broj radnika, jer ako se ovako nastavi, onda ćemo stvarno doći u jedan akutni problem koji ćemo morati da razrešavamo na drugi način. Jerkan kaže da je poseban problem sa keramičarima. Ne znam iz kog razloga, ranije su dolazile 4 do 6 ekipa keramičara, sad nema ni jedna ekipa ili dođe samo jedna ekipa, posedi 2 sata i dok smo mi tu, čisto da nas vide, jer mi smo svake večeri tu, jedna ekipa iz rukovodstva koja tu skoro do 11 sati uveče provede sa majstorima. Ogroman posao je završen. Plafoni, prozori i novi toaleti se vide, ali ono što se ne vidi je kompletno zamenjena vodovodna i delimično kanalizaciona mreža. Zamena svih 600 prozora i solarni paneli doprineće energetskoj efikasnosti zgrade. Imaćemo toplu vodu u toku cele godine, mislim što je izuzetno veliki za objekat od 20.000 kvadrata. Rekonstrukcija Niškog doma zdravlja krenula je početkom februara i rok za završetak radova je već istekao početkom jula meseca. Radovi koštaju 105 miliona dinara iz kredita Svetske banke, plus 15 miliona dinara koliko je za krovnu konstrukciju izdvojeno iz gradske kase.